ovaj projekat je osmišljen tako da bi se pospešila bolja zapošljivost i samozapošljivost mladih u Srbiji i na njemu nalaze se dve radionice. Prva radionica je preduzetništvo, gde pričamo o tome kako postati preduzetnik u Srbiji, objašnjavamo te administrative regulative koje treba svako da prođe, a dalje nastavljamo sa marketinškim delom preduzetništva, odnosno o marketingu i društvenim mrežama govorimo sa tim ljudima, jer je prosto marketing postao nešto što je neodvojivo od svakog biznisa i od svakog momenta preduzetništva. Takođe imamo uvod u IT, odnosno uvod u WordPress, gde mladi ljudi za 3 dana mogu da naprave sobstveni sajt pomoću alata koji se zove WordPress. Oni u petak ulaze u učionicu, osmišljavaju svoje sajtove, već u nedelju oni imaju svoj sajt lanciran u eter. Pirot je peti na mapi gradova gde smo već i bili. Bili smo u Čačku, Subotici, bili smo u Boru, idemo i u Inđiju sledeći vikend. Iskustva su sjajna zato što se svaki put iznenadimo koliko mladi ljudi žele da uče i žele da rade i koliki je odziv tih mladih ljudi. Počevo od gimnazijalaca ali i od nešto starijih ljudi, pošto je ovo projekat koji je osmišljen za mlade ljude od 16 do 30 godina. Tako da nam dolaze i srednjoškolci, i gimnazijalci, i malo stariji ljudi i zaista u nedelju kada radimo neke vežbe sa njima, oni ostaju do kraja i svako se vrati. Ko dođe u petak, ostane do nedelje i zaista smo prezadovoljni i ponosni zbog toga.